pre desetak dana završen je jesenji deo prvenstva za sve klubove sa teritorije opštine Vrnjačka Banja. Naš najbolji klub, fudbalski klub Real iz Podunavaca, završio je u prvenstvu Srpske lige Grupa Zapad na 9. mestu sa 18 bodova. Kako gledaju na jesenji deo prvenstva, tačnije na igre koje su pružili igrači, zatim na plasman i kako je raspoloženje u klubu, reći će nam direktor kluba Radiša Savković. Završen je taj prvi deo prvenstva. Neke analize smo izvršili, tek detaljne analize izvršit ćemo u nekim narednom periodu, desetak dana. Da smo zadovoljni, zadovoljni smo. Da je moglo bolje, moglo je da i gore. U svakom slučaju, ipak je zadovoljavajuće za sada. Deveto mesto, 18 bodova. Ono što je Radišu bitno, čini mi se bolje igre ste pružili na strani. Tri pobjede, 10 bodova, na kući samo 8, u 4 poraza. Šta je to razlog? Zbog čega igramo bolje na strani? Pa verovatno da je pritisak na igračima, imamo dosta neiskusnu ekipu, da kažem mladu ekipu. Verovatno da je to veliki pritisak na njih ostavilo ovde zbog publike, zbog svega, pošto ima mnogo više publike ovde, nego gde god da gostujemo. Mislim da je to jedan od razloga, neiskustvo. Par utakmica mora da kažem, pošto sam ja gledao sve utakmice, oštećeni ste ovde kući. Da li da komentariš o suđenju ili ne? Ima ljudi koji se bave time, koji verovatno da analiziraju to, ne bi se ja bavio tim. Tačno je to, ali ne bi se ja bavio time više. Planovi za prolazni deo prvenstva, čini mi se da mora da i hoće da pojačate igrački potencijal, ali i kad je upravo u pitanju stižu i ljudi koji će mnogo značiti našem klubu. Radimo na dva fronta, prvo na ojačavanju uprave, gde intenzivno radimo, do kraja nedelje će da znamo tačno koji ljudi će da uđu u upravu, sa druge strane radimo i na ojačavanju ekipe, tako da, znači, na dva fronta radimo intenzivno, dok igrači odmaraju, mi radimo. Kad počinju pripreme za prolazni deo prvenstva i da ćete ići negde van Banje? Vidjet ćemo o tom, potom, sve je to još uvek pod znakom pitanja. Ako se steknu uslovi, sigurno će da se ide negde. Počet ćemo najverovatnije negde tamo 20. januara. Opština Vrnjačka Banja, tačnije Sportski savez, evo, cene i vaš rad i vaše rezultate i stigli su dve nagrade, najbolji sportski radnik i najbolji klub. Pa svakako mi smo to opravdali, zahvalili se opštini Vrnjačka Banja, znači Sportskom savezu, mi smo to opravdali našim rezultatima i svime što radimo u klubu. Naš predsednik kluba Zoran Petrašinović je dosta dugo u tom klubu, znači samog osnivanja, znači zaslužuje možda ovu nagradu i pre.